O najnovim frizerskim trendovima direktno sa jednog spektakularnog događaja Illuminate u Varšavi. Moja draga gošća, vela edukatorka i moja frizerka, zašto da ne kažem, Anđelija Gajić, koja ima salon Candy Box, u koju ja rado odlazim. Anđelija, dobrodošla. I kako je bilo u Varšavi? Ja sam imala prilike da čujem ovako privatno, ali dakle, tu je jedan od, da kažemo, najvažnijih gostiju i vela edukatora i profesionalaca za sve vas frizere bio Romeo Filipe, koji je globalni ambasador vela. Tako, on je dugi niz godina velin ambasador, inače velika, velika globalna svetska zvezda u svetu frizeraja. Čovek koji je izmislio neke najvažnije tehnike kojima se svi frizeri u svetu služe kad su u pitanju pramenovi, plavuše, brinete. I bila je zaista velika privilegija da možemo da prisustvujemo. Interesantno je da je on za 6 dana imao 5 nastupa i to je zaista za jednog frizera, zna se koliki je to napor, imao je samo dan pauze. Inače, tura takva u Evropi, Illuminate, u Varšavi, Parizu, Milanu i Atini. I u svim najvećim evropskim prestonicama. Tako je. I sad, šta je ono što je najinteresantnije? Dakle, na takvim događajima zapravo se postavljaju i kreiraju najnoviji trendovi koje mi ovde posle, ili tako, konzumiramo. Uvek je privilegija da budeš na licu mesta i da pokupiš nova znanja, jer moramo svi da napredujemo, a u ovoj industriji gde je već sve izmišljeno, jako teško biti inovativan, a ovom čoveku to zaista uspeva već dugi niz godina i koji su to sada najnoviji trendovi? Pokupili smo razne njegove tehnike. Ono na što on uvek obrati pažnju i što je nama bitno, da on pokrije apsolutno sve kolore koje... Ovo sad gledamo direktno njega kako radi. Gledali smo ga direktno na sceni sa svim formulama, sa tim njegovim tehnikama. On pokrije i plavuše, i ređokose, i brinete, i kovrđave, i ravne. Tako da svako može da pokupi nešto i ono na šta ja uvek, ako mogu da kažem, više nego ikada, da je trend u stvari no trend. Bez trenda. Da je uvek personalizacija ono što nas posle izdvoji kao frizera. E, to je možda i najbolje i za klijente, dakle, da ne ličimo svi jedne na druge, već da zaista nekako istaknete ono što je najlepše na nama. I vrlo je teško ono što, evo, znam i sama. Mi vidimo sada neku frizuru, vidimo neku boju kose, dođemo kod vas frizera i kažemo, jao, ja bih ovako. A niti imam taj tip ili kvalitet dlake, niti imam dovoljno možda kose u tom trenutku. I šta vi onda kažete, vi frizeri, šta kažete klijentima? Pa tu je već sad naše neko znanje i poznavanje psihologije da priđemo našem klijentu i da ga ubedimo. Mislim da ga ubedimo. Koja bi bila frizura? Prosto da mu prezentujemo lepo šta je to što bi njemu najviše i njegovoj ličnosti, i njegovoj kosi najviše odgovaralo. I ono što se sada, hoću reći, u zadnje vreme insistira više na tom prirodnom nekom izgledu. Pa evo i Romeo svoju inspiraciju najviše nalazi u dečjoj kosi. Ti prirodni prelazi, prirodna osvetljenja. Ono što je najlepše, ono kad kažemo sunce u kosi. Kao najlepša ona dečja kosa, onako prirodno posvetljeno. Negde gde se ne vidi toliki kontrast i rad frizera, da to izgleda maksimalno prirodno. Ali to najteže postići? Pa najteže, da. Treba da ostave veštine i znanja, a nam uvek znači da možemo da pratimo sve te globalne frizere, da prikupljamo to znanje i da donesemo ovde i da i mi budemo prisutni na sceni. Da, i možemo da kažemo, idemo mi u korak sa svetom. Idemo, da. Evo sad na ovom događaju moram da kažem da smo imali predstavnika iz ove, kako mi kažemo, Adriatic regije iz Bosne i Hercegovine, tako da i to bila jedan korak mali, a i veliki za nas. Anđo, ako biramo kakav ćemo haircut ove sezone, proleće, leto, to bi bilo šta? Iako, evo, već je neka personalizacija u svemu i u koloru. Ako mogu da kažem, zaista moramo svi da se potrudimo da izdvojimo te naše klijente. Da ne prate slepo i da ne prislikavaju one slike koje donesu. Baš tako. A jel uglavnom dolaze sa slikama? Evo, priznam. Pa dolaze nekako kad pričamo o boji, uvek je najteže boju objasniti rečima. I onda je i nama najlakše
i klijentima je najlakše da nam pokažu neku fotografiju, ali onda mi naravno možemo da pričamo i da razradimo tu temu, jer neko kaže hladno, u stvari misli toplo, neko kaže čokolada, misli sivo, tako da svega ima. Tu smo mi da odradimo pravu konsultaciju. Dobro, i sada imate sve ono kao i Romeo što je na sceni pokazivao, čime možete da postignete taj prirodni sjaj i prirodnu iznijansiranost kose, bilo da je reč o plavušama, bilo da je reč o brinetama. Zašto uvek sam bila malo onako, da kažem i ljubomorna, zašto se najviše pažnje posvećuje plavušama i zašto se uvek govori o tome kako postići tu neku boju kod plavuše, a da bude što prirodnije? Da li je to zato što je najteže ili zato što je najtraženije? Pa plavuše su uvek najatraktivnije, to je dokazano. Uvek oko preide. Ja se ne slušam. Preide ovaj na plavušu. Ali mislim da sada sve su boje dobile svoje mesto sada. Ja mislim da su riđokose postale jako popularne. Brinete takođe. Brinete sa bob frizurom. Tako da svi imaju svoje mesto, a postići dobru plavu boju zaista jeste veliki zadatak. Ovako kao tvoju, da, verujem da je to veliki zadatak. Tako je da sačuvamo i zdravlje kose i da to izgleda i vizualno dobro i uklopljeno. Tako da mi frizeri imamo veliki zadatak. Veliki zadatak. Ali ako imate i Shinefinity i svašta još nešto tu odvela, onda je to mnogo lakše. Tako je. Mnogo hvala. Hvala tebi. Anđelija Gajić, veleedukator i frizerka, bila sa nama, govorili smo o najnovijim frizerskim trendovima i da nekako time zaključimo, pa možda smo vam dali neku preporuku šta ćete ovog proleća, ali poslušajte savet, pa nemojte želiti da ličite na druge, već tražite personalizaciju u frizuri, kada je reč i o haircutu i o koloru.